Idemo dalje. Naši današnji gošći, iako mlade, znaju mnogo toga o našem kulturnom nasleđu. One dolaze iz škole tradicionalnog pevanja Bojane Nikolić, etnomuziokologa, koja takođe peva sa njima i koja sedi pored mene. Bojana, dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas naši. Ono što ćemo danas čuti je specifičan način pevanja i nešto što, moram da priznam, retko se čuje. Nažalost, ali vi to, zahvaljujući vama, imamo prilike da čujemo i to ovde uživo kod nas u 150 minuta. O kakvom se načinu pevanja radi i kako se uopšte gaji takav stil pevanja? Tačno, to su različite tehnike tradicionalnog pevanja. To je ono što je zapravo moja uža struka. Mi ćemo čuti dve pesme. Jedna će biti iz Makedonije, druga će biti iz Kninske krajine. Ono što je jako važno je da ja sa njima se zaista trudim da negujemo tu kulturno nasleđe, neke stare vokalne oblike poput pesama na glas, gangi, groktalica. One su čak zaštićene recimo i pri UNESCO kao kulturno nasleđe sveta. Iskreno da vam kažem ovo sad što ste rekli, meni je to sad onako što se narodski kaže špansko selo. Ali kako se napravi tako boja glasa? Znate, ono kad budete čuli ove devojke ovde koje su stalno u studiju, odmah će vas podsjetiti na bake, prababe i na taj način. Kako se uopšte taj glas napravio da nije moderan, nego da ima taj etno zvuk? Ja ću malo demonstrirati. Molim vas, ma kako da ne. Ovo se nismo dogovarali uopšte, a ja volim ovo improvizacije. Ono što ja volim da naglasim, da ko zna da peva tradicionalno pevanje, može da peva bilo koji drugi žanr. Recimo, groktarice, to je ta specifična tehnika sa potresnim. Naprimjer. Dobro, izvinjamo se sada ako televizor vaši malo i to je groklalice, dobro? Da, zatim recimo specifični ornamenti, kako vole da kažu u ovoj narodnoj muzici trileri, recimo najkomplikovaniji, najkompleksniji su u oblasti trake u Bugarskoj, gde oni imaju recimo sklop različitih ornamenta, to recimo zvuči ovako. I pusta mladost mamo, pusta mladost mila mamo, ne se ima trilera, ima trilera. I malo kroz nos sam primetio da malo isto, da malo drugačije to da. Prosto je recimo u istočnoj Srbiji isto baš se peva nazvalno, peva nja, na, na, na. Tako je, to isto govori o samom stilu. Recimo u Šumadiji, u zapadnoj Srbiji, nekako su te grudni, više to nekako zatvorena boja. Inače su vokalna tehnika je sama vrlo, vrlo otvorena, svetla. To su zapravo najprirodniji glasovi. To je negde najprirodnije govoru i ja imam sa njima puno vežbica, recimo specifičnih, gde oni snažno izgovaraju reči kako, neko, gde. Ja kažem, ljudi su najglatiji kad se usvađaju. A zapravo tada uopšte ne razmišljaju ni o svojim glasnicama, ni da su doručkovali tog jutra, ni da li su popili jaje. Tako da suština je da se oslobodimo grla kao faktora i vežbanjem se puno toga postiže. Demonstrirat ću recimo jednu pop pesmu. Može. Recimo, I keep on falling in. Naprimjer, znači mogu potpuno da se menjaju boje. Onda recimo fado. Mi u fadu, mi u fadu, mi u fadu, mi u fadu, mi u fadu. Naprimjer, na svemu tome se radi. Ne treba čovjek da ima ograničenja. Ne treba da ima ograničenja, dakle, vežbom se puno toga postiže. I ko kaže da, na primjer, samo neko ko se rodi iz Kninske krajine može da peva pesme iz Kninske krajine, to nije tačno. Znači, evo, mi ćemo sad čuti jednu pesmu iz Tih krava. Znači, ovo su sve beogradska deca, ja sam beogradsko dete. Dakle, vežbanjem može puno toga da se, može puno toga da se postigne. Bojane, vi ste me sad ostavili, pravo da vam kažem, bez teksta, ovako mlada, lepa, a vi ste nam sada dali tehnike pevanja neverovatno. Ja mislim da pevače koje viđemo na našim scenama i stranim scenama ne mogu da otpevaju ovakve zahtevne melodije kao što vi možete. A kažete mi koliko se dugo vi bavite pevanjem i ovakvim načinom edukacije vaših, da tako nazovem, đaka? Pa sa edukacijom sam konkretno počela 2011. godine kada sam i osnovala svoju školu. Kada su mi rekli da nema mesta u državnim školama, da će biti za 20 godina, ja sam onda bila hrabra i to pokrenula sama. I zaista je sreća što dolaze divna deca koja žele to da izučavaju, jer mislim da zaista radimo nešto jako važno. Pored toga što oni pevaju... To se vidi ovdje kod nas na stolu, imate jedan lep pehar koji ste osvojili kada?
Ovo je bilo prošlog vikenda na takmičenju Zlatni opanak u Valjevu, gde su devojke osvojile prvo mesto kao najbolja grupa, ženska grupa pevača. Mi zaista puno nastupamo, pevamo različite tradicionalne pesme iz svih oblasti u kojima su Srbi živali i žive, ali pored toga pevamo i pesme iz Makedonije, iz Bugarske, iz Grčke, dakle čitav taj balkanski repertoar. Baš ovo, evo, upravo i gledamo te ove kadrove, ali tako, odakle je ovo? Tako je, ovo je završni koncert edukativnog centra Balkan Culture Heritage ili Balkansko kulturno nasljeđe u okviru kog i funkcioniše sama škola. Sam centar ima i drugih kurseva i udaraljke, gitare, puno toga. I ono što je jako lepo što imamo baš i rad sa najmlađim uzrastom od 3 do 6 godina. I mnogo je važna ta edukacija baš za taj najmlađi uzrast. A ono što je moja ideja je da baš pokrenem jedan etno kurs za taj najmlađi uzrast i da se to nekako proširi u vrtićima, jer mislim da je mnogo važno da se deca od najmlađeg uzrasta susreću sa našom tradicionalnom pesmom, da čuju gajde, da čuju frule, da čuju dvojnice, da čuju neke stare tradicionalne instrumente koji izumiru, ali srećom i nekim mojim pokretom, da kažem tim žanrom world music koji je sve popularniji, sve više mlade dece, mladih ljudi koji žele time da se bave i to da sviraju i da pevaju, i to je jako važno. Inače, naša vokalna tradicija je instrumentalna, jedna najstarijih u čitavom svetu, mi to ne znamo, mi to treba da znamo. I ono što isto ja se trudim, a to je da radim na digitalizaciji starih arhiva profesora Dragoslava Devića, Miodraga Vasiljevića, to su snimci od 50. godina na ovom, jedno jako značajno kulturno nasljeđe koje mi nosimo, mi to treba da znamo. Pazite, ja ne znam da li vi, poštovani gledalci, osjećate neverovatnu energiju kod ove mlade dame. I meni je drago zbog toga sa kojom energijom vi pristupate ovom poslu, i meni je drago zbog toga. I ono što ja mogu da primetim da je ovakvu vrstu muzike negde više smo mogli da čujemo od naših u inostranstvu, kako bi se to reklo u pečalbi, koji onako imaju neki žal za ovim našim krajem. Ali sad evo mogu da primetim da i ovde su sve mlade devojke i dečaci, uglavnom devojke, što znači da negde ima nade za nas da očuvamo našu tradiciju naših baka, deka i prababa i tako dalje. Imamo tu puno posla, imamo toliko toga koje treba da se i registruje. Evo, ove godine je kolo pri UNESCO registrano kao kulturno nasljeđe sveta. Ima toliko toga. Ove godine su gusle, recimo, sviranje uz gusle, ali imamo pesme na glas, pesme na bas, razne obrede, koledare, dodele. Divno. Čućete, naravno, naše gošće, mlade gošće, za koji minut. Vama, Bojana, mnogo hvala na ovom razgovoru. Divni ste. Nastavite dalje da edukujete našu decu i naravno da čuvate tradiciju, kako se to kaže, od nezaborava. A mi, poštovani gledalci, gledamo najbolje minute današnje emisije. Obratite pažnju.